Hello, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Danas sam odlučila da vam snim još jedan video ja iskreno sa vama i ovaj put će to biti video o komentarima na YouTube-u. Verovatno se svi pitate šta sad to znači, kakvi komentari, da li hejt komentari, da li pozitivni ili šta već. Pa neću vam pričati o hejt komentarima, inače samo da kažem da sam promenila malo pozadinu, nekako mi je najudobnije da vam pričam dok sedim na svom krevetu. Neću pričati o hejt komentarima, što su verovatno svi vi očekivali, pošto su to najčešće teme kada se uopšte spominju komentari. Međutim, odlučila sam da uradim nešto malo drugačije i sada da vam kažem to za hejt komentare. Često me pitate da li ću snimati takav video kako se ja borim sa hejt komentarima. Neću snimati takav video zbog toga što sam shvatila jednu stvar ovih dana kada sam sedela kod kuće, mislim i dalje sedim pošto sam bolesna. Mislim više nisam, ali bila sam, ali moram da sedim kod kuće, nebitno. Da svi mi mnogo više pažnje pružamo hate komentarima nego ljudima koji nam ostavljaju dobre i pozitivne komentare i koji nas hvale. I kada inače u životu primimo dobru i lošu vest, svi se mnogo više okrećemo ka onoj lošijoj i budemo tužni zbog onoj loše, a ne radujemo se onoj dobroj. Smatram da to nekako nije fair prema ljudima koji nas vole, zbog toga što naravno ukoliko oni nas vole, ukoliko oni nama pružaju tu pažnju, imaju vremena da nam ostave neki lep komentar, treba i mi da, odnosno ja konkretno u ovoj situaciji, treba da nađem vremena da odgovorim na taj lep komentar ili uopšte u životu kada primite neku dobru i lošu vest. Tako da ne trebate da dajete značaja ljudima koji nisu tu za vas, koji su loši prema vama, već trebate da dajete značaja i pažnje onim ljudima koji su uvek tu za vas, koji su dobri prema vama, koji znaju kako da vas razvesele. Tako da neću iz tog razloga snimati video o hate komentarima. Danas je subota, ovaj video će biti na YouTube-u u ponedeljak, dakle vi ga u ponedeljak gledate. Ja sam sinoć, da, odnosno juče sam postavila video Glam Box i dobila sam par komentara kojima nisam bila zadovoljna. Odnosno, to je nekako za mene bila, barem za mene, kap koja je prelila čašu i zbog koje ne mogu da kažem da sam ja poludela ili tako nešto, ali prosto to me je na neki način pogodilo. Inače, ovih dana sam svaki dan svašta me nešto pogađa jer evo počeo je letnji raspust, ja nijedan dan nisam izašla, sedim kod kuće jer sam kao što sam vam rekla bolesna i ne mogu da izlazim, dakle jedina zanimacija mi je da snimam videe i to onaj dan kada sam snimala prvi deo Q&A, snimala sam ga iz 10 delova jer nisam mogla da dišem i morala sam da uzimam vazduh na 15 sekundi, tako da sam jedva snimila. Sinoć sam pročitala par komentara, dakle da krenemo od toga kakvih. To uopšte nisu bili hate komentari, mene niko nije hejtovao, nije point u tome, to je samo nešto što u par već ranijih videa je bilo po 2-3 komentara, ali sinoć je bilo najviše takvih komentara. Ne znam, i ovako idu. Šta ti se desilo sa licem? Sedeš previše šminke, nemoj to da radiš, koža ti se od toga raspada. Ili ne znam, stvari kao što su kose ti nije ravna, kao inače, bla bla bla. Dakle, ja to ne smatram hate komentarima. Sada ja nisam čitala tačno ljudi koji su to napisali, nego sam izdvojila par stvari kojih se sećam, pošto sam to posle obrisala. I ja sam u tom trenutku prosto odlučila da onemogućim komentare, zbog toga na video kineski sajt nema komentara, ali posle toga ja sam ih odmah uključila, nego prosto to mora da bude na jednom video dostavno onemogućeni komentari. I ja sam otišla, ne znam, popričala sam sa mamom i ja sam tu rekla ne, gasim komentare, kraj. I ona rekla ne, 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 smiri se. I kao prespava i vamo tamo i ja sam prespavala tu noć i porazmislila sam i odlučila sam da snimam ovaj video i mislim da je to nekako najbolje. Ja kad vam snimam videe za YouTube, naravno, ja pravim svakakve videe. Naprimjer, pravim videe sa bratom bez brata, sa sestrom bez sestre, da bi vas ja na taj način razonodila. Da ukoliko vi imate neke možda probleme kod kuće, sa porodicom, sa prijateljima, uopšte nevažno, da ne znam, da uzmete i da pogledate taj video, da li on traje 5 minuta ili 10 minuta, nije bitno, i da tih 10 minuta ne mislite na probleme koje imate,
da se razonodite, da se smijete tih 10 minuta, da uživate prosto. A sa druge strane pravim videe kao što su, evo, na primjer, ovo je iskreno sa vama i prošli koji sam pravila o drugaricama. Da kada pogledate taj video, da on ostavi neki utisak na vas. Da kada pogledate taj video, da posle toga prosto razmislite o nečemu. Da razmislite o tome što ste pogledali, da razmislite o nečemu što se možda vama tako nešto slično desilo i prosto da nešto ostavi utisak na vas, da vas natera na razmišljanje. Mislim, ne želim da kažem natera, ali da prosto da vas navede da razmišljate. S time na taj video, na primjer, dobila sam puno poruka na direktu, puno je bilo komentara o vašim problemima, što se vama dešavalo, o vašim iskustvima gdje ste vi meni tražili savjete. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam ja srećna bila kada sam vidjela da vas zanima moje mišljenje, šta ja mislim o nečemu, da dobijete od mene savjet. Jer to je ipak značilo da ja vama nešto značim, da je vama moje mišljenje bitno. Ja sam zaista bila presreća i bilo je preko, ne znam, 100 poruka na direktu. Ja se nadam da sam zaista svima kojima sam mogla odgovorila i dala što je bolji moguć savjet. Tako da, želim da vam kažem da to kako sam se ja našminkala, šta se nalazi oko mene, nije bitno. To, ja sam rekla sam u onom videu za šminka i da ja obožem da se šminkam, da se ja šminkam. Ali ta moja šminka, taj ambijent je bitan samo u trenutku kada vi kliknete na taj video. Ali ono zbog čega vi ostanete da gledate taj moj video, ono što vam drži pažnju, ono zbog čega kliknete da se subscribe-ujete na moj kanal, nije zbog toga što sam ja stavila brown karmin ili zbog toga što, evo, ne znam, se ovaj meda nalazi pored mene. Nije zbog toga da li mi je kosa ravna ili nije, već je zbog toga što je vama to interesantno ili vam se to sviđa ili uživate dok gledate tako nešto. Dakle, mora prosto da vam bude interesantno, da vas zanima nešto o tome, to sigurno nije karmin koji ja nosim. I prosto nekada vam se onda pitam da li vi uopšte mene slušate dok ja pričam. Da li, pošto na primjer, ne znam da li sam u videu u prvom delu Q&A ili drugom delu Q&A, naprimjer, sada navodim primjer, rekla da neću da snimam smoothie challenge i bilo je 10 komentara kad ćeš da snimiš smoothie challenge, kad očekujemo smoothie challenge, hoćeš snimati smoothie challenge. A ja sam u videu rekla da neću snimiti smoothie challenge i navela sam par razloga zašto. Tako da mislim da ja sam sve to objasnila i sad kad su bila pitanja šta ti je sa licem, rekla sam vam u prošlom videu da sam bila bolesna i stvarno se zahvaljujem devojčici koja je komentarisala nekom, odgovorila na komentar, rekla je da je bolesna. Tako da rekla sam, trenutno imam čak i neki osip u rukama, tako da to je sve normalno. Sve što treba da znate ja vama uvek kažem. Čak nekada kada, ne znam, neki moji prijatelji sede pored mene i gledaju neki moj video, oni se uvijek smiju i kažu, pa čekaj, ti ovo nama nisi rekla. Tako da ja zaista vas ovdje doživljam kao svoje najbliže. Sve vas koji ovo gledate i popisarom, sve pričam. Tako da, sve što treba da znate, ja vam uvijek kažem i smatram da ukoliko gledate moj video, gledajte ga jer vam zanimljiv, jer vam se sviđa, slušajte dok ja pričam, nije bitno da li ja nosim crveni ili žuti karmin, nije bitno da li mi je kosa ravna ili ne, to uopšte nima veze sa videom koji ja snimam. Tako da, željela sam to da vam kažem i zapisala sam se u telefonu kako ne bi zaboravila da li ima, da vidim da li ima još nešto. Tako da, htjela sam da vam kažem da je potpuno, dakle, bespotrebno da komentarišete, ne znam, šta ti je sa licem ili ne znam, bio jedan video bez proteze pa sam sljedećem nosila protezu i onda ste pitali, a zašto sad ovom vidim imaš protezu? Kako je to sad ima veze? To uopšte nema veze sa temom tog videa. I sada kako sam ja zapravo odlučila da promijenim tu odluku i zašto nisam onemogućila komentare. Dakle, ja sam rekla, ja ih tamo onemogućivam, ja sam to se tamo našla na YouTube-u, kliknula i zbog toga ne može se komentariše na video kineski sajt, ali sam odlučila da promijenim odluku. Baš zbog tih ljudi i tih devojčica koje su mi nakon tog videa, ja iskreno sa vama, slale takve stvari u direkt, pitala me pomoću komentara. Dakle, ne samo na Instagramu, nego već i u komentarima, jer znam da neki od vas nemaju Instagram. Znam da prosto okej, to ne koristite ili bilo šta. Jedini vid komunikacije sa mnom su ti komentari. Tako da odlučila sam da ih sačuvam zbog tih osoba, jer kao što sam rekla na početku, treba uvek mnogo više pažnje da se daje i pruže ljudima koji su tu za vas, koji vas slušaju dok vi pričate, koji su vam bliski, koji vas vole.
Ja sam snimila ovaj video da samo da pokažem onima koji imaju dosta pitanja različitih koji nemaju veze sa temom videa, da prosto ne gube vreme da gledaju nešto što ih ne zanima, jer kao što sam rekla, ponekad imam utisak kao da vi kliknete mute na mom videu i samo gledate tu sliku i onda posle nekog vremena gledanja u sliku stavite pauzu i komentarišete nešto apsolutno nebitno što nema veze sa videom. Ili ne znam, na primjer kad dobijem komentar, to nije ružno, koju maskaru koristiš, ok, ja zbog toga i snimim te favorite da mi ja pokažem koju maskaru koristim, ali to u tom trenutku, znači ne znam, ispod videa sa bratom, bez brata, apsolutno nema veze. Dakle, samo nemojte pogrešno da me shvatite ukoliko vi mene pitate koju maskaru koristim na ispod slike na Instagramu gde sam ja slikala samo svoju facu, gde mi se naravno vidi maskara, obrve, Carmin. Naravno da ćete me to pitati ili koji Carmin već sam tu stavila, ali prosto kada to nije povezan uopšte sa temom videa i time što sam ja snimila, potrudila sam se da smislim šta ću da snimam, potrudila sam se da editujem taj video, najviše oko teme videa, šta ću se da vam kažem u tom videu, u tom trenutku to nema veze sa lupom sada maskarom koju koristim ili karminom koji imam. Ali naravno da na Instagramu, na primjer, kada okačem neku sliku, ne znam, u kojoj nosim neku haljinu koja se vama dopada, naravno da vi mene uvek možete da pitate koju haljinu si obukala ili koji karmin si stavila, meni se dopada, ja bih volila da vam kupim ili već nešto slično. Samo sam željela to da vam kažem, da i opet ću vam reći kao i u prošlom videu sa drugaricom, ne sa drugaricom, bez drugarica, bože, nego ja iskreno sa vama, da uvek razmislite pre nego što nešto uradite, da budete sigurni da nešto treba da uradite, da prosto ne krećete i da samo pišete nešto bez da ste slušali nekoga, jer to apsolutno nema smisla i nemojte trošiti vrijeme da gledate nešto što vas ne zanima. Tako da, to je bilo sve za ovaj video, ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal, ljubim vas sve puno i vidimo se u sljedećem videu, ćao!